Čija je to gitara? Pa moja, profesorka. E pa, ako je tvoja, ja bih te zamolila da uzmeš gitaru, da odsviraš nešto, da malo popravimo atmosferu. Nikakav problem. Kad pomislim na te, stara ljubavi, žao mi je što smo bili samo dobri drugovi. Žao mi je što smo bili samo dobri drugovi. A život leti, leti, mladost kraća je. Samo ona ostaje, sve će jednom da se vrati, samo ona ostaje. Bolje biti pijan nego sad, bolje biti pijan nego sad. Vino ne zna da smo nekad bili srećni par, bolje biti pijan nego star, i bolje biti pijan nego star, bolje biti pijan nego star. I vino ne zna da smo nekad bili srećan par, bolje biti pijan. Dobro. Rešila sam da promenim taktiku. Dakle, ja ću vama sada da postavljam pitanja i igraćemo jednu vrlo zanimljivu igru, zato što sam rešila da vas stimulišem. Da vas nateram da bolje odgovarate i da više učestvujete u priči. Moj predlog je da ja za svaki tačan odgovor, na primer, skinem po jedan deo odeće ili, na primjer, neki detalj. Mogu ja. Prvo pitanje. Šta rade muškarci posle seksa? Mogu ja, profesorka? Evo ovako, 5% muškaraca zapale cigaru. Tačno. Profesorka, pa sad skinite nešto. A, ne, on je pogodio samo 5%. Znam ja i dalje, profesorka. Evo vidite, 5% zapali cigaru, 15% se okrene na stranu i hrče, a 80% se vraća kući. Moram da priznam, tačno. Pa skinite nešto. Skinite, profesorka, nešto. Skinite nešto. Skinite nešto. Ali ne na oči. Ej. Drugo pitanje, idemo dalje. Kako se kaže množina od imenice pevač? Znam ja, profesorka. Izvoli, reci. Hor. Nije tačno. Joj, Laziću, čekaj da ti vidim ocene do sada. Pa šta je ovo, Laziću, sve same jedinice? Pa nije, profesorka, imam dvojku iz muzičkog. Ovde sve jedinice, a tebi do pevanja. Dobro, idemo u sljedeće pitanje. Kako se zove bosanac koji zna da uključi fen? Znam ja, profesor. Da čujem? Pa bosanac koji zna da uključi fen se zove fenomen. A, profesor, sada skinete nešto, profesor. A recite mi, kako bi se zvao Mitar Mirić da je kjepica? Da čujem?
Pa zvao bi se Metar Mirić. Tačno. Dobro. I šta sad radim? Ajde, profesorka. Da skinem još jednu naušnicu. Ajde. Brže, profesorka. Ja sam već u transu. Dobro. A gde živiš ti? U Brestaču. A kad imaš voz za Brestač? Tek ujutru. Pa gde žuriš onda, polako? Sljedeće pitanje. Šta dobijate kad pomešate ekrema i bombone? Ja znam. To je prosto. Dobijete mentol bombone. Tačno. Profesor, kad skinete nešto? Ajde, profesor. Skinite nešto. Sad. Hoću da vam kažem da sutra imate pismeni zadatak i da niko ne sme da izostane. A šta, profesor, kako budem istrpljen od seksa? Ništa. Pisat ćeš drugom rukom. Sad ću vam nešto napisati na tabli, pa da vidim da li znate koliko je ovo. Znam ja, profesorka. Znam ja. Znam ja. Mogu ja, profesorka? Da čujem, Vasiću. Pa nerešeno, profesorka. Konju jedan, gde sad da pogrešiš? Profesorka? Da? Jel se nećete naljutiti ako vam kažemo šta nam se na vama najviše dopada? Šta? Pa meni vaše oči. Meni se najviše dopadaju vaša usta. Meni vaše grudi. A meni se najviše sviđaju vaše noge. Dosta! Kako ste počeli, neko će stvarno da kaže ono najvažnije. Sljedeće pitanje. Kakva je razlika između seljaka iz sela i seljaka iz grada? Izvinite, profesorka, to hoćete da kažete kakva je razlika između Darka Filipovića i Darka Lazića? Nema, Petre Nikoliću. Pitam još jednom, koja je razlika između seljaka sa sela i seljaka iz grada? Jer ako tačno odgovorite, skinut ću sako. Zna neko je. Znaš? Profesorka, mi ne znamo. Pa ovako. Dakle, seljak sa sela obrađuje zemlju, a seljak iz grada obrađuje grčke i turske hitove. Ali će se Braja obradovati kad čuje ovo. Dobro, slušajte sada. Postoji samo jedna pametna droga na svetu. Moje pitanje je koje? Koja, profesorice? Vidite. Jedina pametna droga na ovom svetu je ljubav. A profesorka, ja mogu ja da budem vaš diler? Pa ne može, Jocko. Bocko. Ajde da vidim da li znate ovo. Kako se zovu bića koja mogu da žive i na kopnu i u vodi? Znam ja. Da čujem? Mornari. Tiho, molim vas! Tiho, ja sam... Nemanja, odakle ste vi? Ja sam iz sela Doljevca kod Niša. A kad ste došli u Beograd? Prvi put sam došao u Beograd kada je počelo takmičenje za Zvezde Granda. Profesorka, znate li šta je Nemanja rekao prvi put kada je prošao pored zgrade politike? Šta je Nemanja rekao? Šta je rekao? Joj, kolika trafika! Dobro, imam onda pitanje za Sako. Kakva je razlika između mladih i starih pevačica? Znam ja, profesorice. Vidite, pevačice dok su mlade, hoće da se nategnu. A kad ostare, hoće da se zategnu. Tačno. O, profesorka, Sako, znači Sako, profesorka. Ajmo, Sako, profesorka. Ajmo, Sako. A Sako? A Sako. Sako. A Roko? Saki. Rađu. Profesorka, vi ste sigurno bili vrlo dobra učenica. Pa kako znaš, jesam.
Pa imate četvorku iz Brushaltera. Mnogo si ti pametan, detence malo. Imam sljedeće pitanje. Zašto je Bog izmislio alkohol? Znam ja, profesorka. Da ružne cure ne ostanu device. Tačno? Da. Pa kad je tačno, profesorka, pa skinite još nešto. Jeste. Da, profesorka, tako je tačno. Da. Šta je sad na redu? A recite mi šta mislite, kako izgleda idealna žena? Znam ja, profesor. Pa idealna žena vam je kao kokoška. A kako to misliš kao kokoška? Pa lepo kao kokoška, dobri batac i pileći mozak. Dobro, ne znam da li da priznam ovaj odgovor. Naravno. Da priznam. Pa istina, živo. Živa istina. Priznala. Nego, profesorka, a vi znate da smo ovdje mi svi pevači. A zašto nam ne postavite neko pitanje iz te oblasti? Sigurno ne smete jer se ne razumete, jel da? Dobro, u šta se ja to ne razumem? Pa u pevanje. Misliš? Dobro. Ajde vas dvojica, uzmite instrumente pa da probate da me ispratite. Svaka čast. Daj mi tonalitet. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel,